O međusobnom priznanju sada govori samo Kurti. I mediji koji su takozvani provučićevi, ja mislim su antivučićevi. Informeri i ostali. Oni njega iščupaju ili nađu nekog analitičara, katastrofe, to ono što je napravljen kompromis. Kad je pušten ovaj takozvano nemačko-francuski model preko Albenijan posta, upravo je to bio problem, jer nema međusobnog priznanja. I on je pušten ne samo zbog ove javnosti, nego on je tamo da se izmeri reakcija. I pokazalo se da čitava opozicija nema ništa protiv, da se odloži to, da to bude priznanje postojanja. To je prva stvar. Znači, ovde se to izmišlja. Zašto se izmišlja? Pa verovatno prvo treba priznati, nije to lako preko noći reći izvini politika na koju Dačić dobio izbore. Od priznavanja nije, bar bilo džabe smo trošili pare ili krečili. Ili priznati Vučiću da je njegova glavna borba, to je ono mesto u Ujedinjenim nacijama. Jer on se otvoreno čovjek kaže, to je bilo 2013. Ništa ovo nije novo. Ovo sada što se kod nas pojavljuje iz tog predloga, te prvih pet tačaka, u stvari prepisivanje jedne, razlaganje koja je vrlo, vrlo jednostavna, ali ima onaj zarez. Znači, govorilo je o potpunoj saradnji i neometanoj saradnji od jedne i druge strane u međunarodnim organizacijama, zarez, uključujući jedinaci. Onda se kroz briselski sporazum došlo, pa se odvojile regionalne, pa evropske, pa da ne bi bile tada u Ujedinjenim nacijama, da bi nestala reč u Ujedinjenim nacijama. Ali to je ostalo. Međutim, zašto ja kažem da je to besmislica trošiti na to? Prvo, Srbija ne može ništa da uradi, bi sprečila Kosovo da postane članica Generalne skupštine i posmatrač ako dobije dve trećine. Pa nema dve trećine. To što si ti još na pabirče od 4-5 afričkih vlada, koje danas donesu odluku, dođu druge, pa ti uzme još par miliona, pa promene odluku. Gana je otpriznala Kosovo. Mislim, ljudi, ja nikog ne pocenjam, ali to je igra korupcije. Suštini, glavni teret da bi Kosovo postalo punopravna članica Ujedinjenih nacija i da bi je odluka Saveta bezbednosti. Bez toga ne može. Jer i Palestina je posle 40 godina uz prećutnu saglasnost Izraela koji je izašao sa glasanja postala posmatrač članice Generalne skupštine, ali kao posmatrač. Dakle, mi ne razlikujemo neki stari pun. Zašto mu ovo kažem? Ja sam imao priliku. 2005. sam bio gostima sa Predragom Simićem pozvani od vlade Kine. I potpredsednica vlade Kine, ta famozna Madame Wu, da me doslovce rekla. Ja pitao šta znači taj veto. Prvo nam je ubacila, Kina nije htjela, ona dugovala veto Rusije, ali kad smo već dali, da vam kažem. I onda rekla, ja sad malte ne precizno citiram, ja imam i zabelešku. Može i Rusija da prizna, može i Srbija da prizna, ali Kina neće. Imamo dva uslova. Ona nikad nije rekla, nikad niko neće što govore Dačić je slično. To je razlika između državnika i politikanta. Niko nikad neće to u životu kaže, nikad ne treba kaže. Dakle, ali, prvo, da se jasno kaže, mi pregovaramo samo sa Amerikancima. Ne interesuje nas drugi oko toga. Prvo, Amerika mora da kaže da ne, ovo su i generis, nego da se to neće odnositi na Tibet. Drugo, da počnu politički pregovori o reintegraciji Tajvana. Vidite se bliži to doba, čak i rakete se spominju. Dakle, Kina bi priznala to pod uslovom da zaštiti svoje interese. Dobro, to je logično. Logično. Dakle, bez Kine, čija je cena ogromna, sada Amerikanci daju Tajvan za Kosovo, pa ljude, to je nemoguća misija. Dakle, promenjeno je. Biden je to najavio 2016. i 2017. Sada se ne spominje međusobno priznanje, spominje se Ujedinjene nacije, ali to nije glavno. Zna se da do toga je dug put.